Idem no pa. Problem. Ali, ko će sad tamo ići? Trebali smo, a ti vidiš da sam ja pričala s ovim zadrugarima. Ako ništa, taj deo brzo ću. Nema ona. Ema! Pa dobro, Ema. Pa na ruku. Šta radiš ti sad? Da. Pričala sam s ovim starim zadrugarima za tu pesmu što su mi hteli od Đuganija. Kaže da to nije pevao Mića, nego su snimali spot za tu pesmu. Nije bila vela za drugu izme. Ti će vam ono, sve što on kaže, ali ti vidiš koliko je on brzo, on samo nešto se dere, vamo nama. Bukvalno da ne znaš šta priča. Ja sam baš pitala i matur, ne znam koga su bili u zonu ko na. Pa dobro, šta? Kaže on, pa dobro, kao u zonu ne mora da bude ista reč, nego ono da liči. Ja kažem, ok. Makar da imamo neku koreografiju, nešto, razumeš, nešto da neki deo da je to da se ublaži. Ovo šta, je baš... Neću da klonimo duhu, nećemo, brate. Nećemo. Sam uveren sam, mogu da naučim, brate. Staviš ga kurčeve, to će da pomogne. Ja će staviš kurčeve nuši? Da. Bro. Top. Majke, to je za to. Ulazim u pav, prvo što vidim Sandi pokriven do tu i ispod okna. Lažeš. Svira gitaru. Da. I pjeva, pođe vesele mora. Ja. Znači ima duha. Na pedi, znaš, i džuska. A kaže koliko? Predobra pesma. Pesma je predobra, ali i pretiška. Da. Eto, svi su skeptični. Svi su. Niko ne veruje u nas. Ja verujem. Ali je matora preteška, čućeš, majke mi. Ovo nije ni papaute, ovo je neki next level teškoće, kunem ti se. I ja verujem, majke mi, učit ću celu noć, neću spavati. Pa da. Ne loši me, ajde, bežim po tamo. Ne, ovo ne, ozbiljno, ja kvalitim, kad ja izabem tu pesmu, ja sam stvarno verujem. Ali ja znam sebe, ja sad neću, ja stvarno verujem. Ja verujem u sebe. Zbog toga ja stvarno verujem u što ti dolazim. Oću, majke. Meni samo zbog Santi, ja znam da će on to dobro. Jesi uzela to, slobodno? Jesi uzela sve to naša si? Znaš kako ste ja bez gotovi? Ne mislim da nije. Ja si budala, da te vidi. E, onda možda i sam. Onda možda i ja sam. Dobit ćemo se jednak. Da. Ako ti dozvolim. Da. Ok, jesam, ako je bilo ekstra od Bojana, da. Noćas idem. Ovo će razvariti tu pesmu Đole. Da. Ima kora. Matora, Marijane. Znači, samo da imam tamo tu pere što sam mi dala i uče još. Marijana, to će sviđu to pesmu. Ona tu neutralna. Ma bebe, ko te jebe, ja noćas idem van. Ja jedva čakam, majke. Žojste. Parla, che cosa de dole sto parla, de dole de dole sto parla, care de la... Ovo očit malo. A ovo od pjesna, od ušte. Šušedi, kaj se dešava, šušedi? Najjače sam, najjače mi pesma, boga mi, majke. Sve sam čuo pesma, jedina moja, brate, ono. Pogotovo kad upadne trubači, brate, ono je kidanje. Koju mi je sipo džezvu ovaj, Ante, ovu?